lepo miriše. Joj, jel lepo miriše? Ma našto? Čekaj. Znam, miriše na promincle. Baš si pogodila. Nego? Ma miriše na džoku. Kako džoku, bogata? Eto tako. Ama, šta govoriš, čoveče? Ma imaš li ti kakvog džoku, familija? E pa nemam. E ako ti nemaš, tvoja ćerka ima. Ama, šta govoriš, bogati? Ne govorim ja, Anđo, on govori, džoka. Ama, ko? Pa džoka. Opet, govori već jedan da te razume. Hoćeš da razumeš? E pa, pročitaj ovo i sve će da razumeš. Džoka. Njega znamo već, preskoči džoku pa počni od osu. Marice, dušo moja. Aha, jel ti sad miriše na promicu? Primio sam tvoje slatko pismo i izljubio sam ga stotinu puta. Čudo, nije izljubio i pismonoš i upravnika pošte i... Postupit ću tačno po upucima koja si mi u njemu izložila. Divota, tvoja ćerka šalje upucu. Jedva čekam srećan čas da pritisnem. Šta da pritisnem? Poljubac na tvoje usta. Čudo, ne kaže da udanem pečat na tvoj raspis. Tvoj do groba, verni džoka. Eto ti sad znaš ko je džoka. Juju, gospodin je ubio prste, ću i seći da ga majici nikad više ne napiše. Moje će da ga napiše nosem, nosem će da ga napiše samo ako hoće. Otkud ti to pismo? To na poštar. Za nju? Za nju, da bome. I ti ga otvori? Otvorio, da bome. Joj, bolje da nisi, bolje, boga mi, nego što mi ovako presede. I kako ću sad i kažem da si otvorio pismo? Eto ti sad, čudo bođe, otvarao sam ja pismo malo veće, gospode, pa neću džoki. Pa jeste, otvarao si, jel si zato i službu izgubio? Izgubio? Pa šta, posedao malo, koliko da si zaboravi, pa ponovo dobio službu. Pa jeste, ali nemoj više da otvaraš tuđa pisma. Moram. Nije što hoću, nego moram. Znaš kako je Anđo stane čovek u krvi. Ima ljudi vole tuđe pile, ima njih koji vole tuđu ženu, a ja volim tuđa pisma. Uzmem ovo pismo, pogledam kad gospodici Marici Pantićevoj. Oho, reko, tu smo. Otvorim ga, pomirišem kad zamiri se džoka, eto pisma. Ja ne znam, boga mi, šta radi ova država? Zar nije bolje da devojke uče čitati i pisati tek kad se udadu? Ma i tad ne znam šta će im da čitaju, valjda iz kuvara kako se prave pusnice. Ma tu je muž, pa ako mu se jadu pusnice, nek pročita ženi kako se prave. Pravo kažeš. A nisi ni pogledala odakle je pisma? Prokuplje. Lepo ja tebi kažem, Anđone, šalji dete u goste tetke, a ti zapela nek se provede malo. E, sad si ona provala, sad samo ti možeš se provati. Pa, otkud znaš, jer ti je možda i to kakva dobra prilika. Dobra prilika. Đoka, dobra prilika, idi boga. Dobra prilika je gosambića, a ne tamo neki đoka. I ti da si majka, kao što treba, ti bi trebala da je naučiš. Čovek je oči, nije da neće. Baš mi pre neki dan ponovo kaže. Ko sam kapetane kad bismo se mi rodili, gde bi nam bio kraj? Govorila se mi, nije da nisam govorila, ali šta ću kad ga dete ne voli? A po čemu ga opet i mora voliti? Nisi ni ti mene volila kad si sudao. Pa što ti fali? Nego priznaj, nisi ni ti mnogo navaljivala na nju. Pa i nisam. Otežem stvar zbog one njegove krivice. Rekoh nek se to prvo svrši, pa neka prosi. Ama kakva krivica, pobogu, brate, gde si ti još kod nas videla da je činovnika zabolila glava zbog krivice? Skrckao je taj parić, pa mu se može i bez službe. Ama zar taj čovek stvarno ima toliko para? Ima nego, ima dosta bome. Šta ću, šta mogu kad ga ne trpi? Kaže ličina petla. Rotkve njoj strugane, pa ja sam ličina petla, pa šta mi fali? Dobar dan, ženi. Dobar dan. Gosavica, baš o tebi sad nešto govoriš. O, lepo se gledajte, gospođo. Kim? Da, ja ga, znate, rekao. Je li iz okruga, gosavica? Nije. Ministarstva. Iz ministarstva? Šta je? Šifra. Vrlo poverljiva. Anđo, skloni se, ti znaš da poverljive stvari nisu za žene. Znam da je, razumem ja to. Čekaj, čekaj, jel oni su napisali? Natrlja je i nosi, kaži da ja to ne trpim, neka ne čeka da ja... Sedi, Gosaviću. Šifra, jel
nešto važno, Gosimiću? Nesam. Si razrešio? Jesam, jesam. Pa šta je? Pa ne znam. Ama kako ne znaš, Gosimiću? Tako je, pa što ne znam? Ajde ja da pročitam. Evo, izvolim. Pa dobro, Gosimiću, šta je ovo? Plava riba? Jest plava riba. Budi Bog s nama. Kljukana dinastija. Ama, Gosimiću, šta je ovo? Lokomotiva okrug. Trt, trt, trt. Zora, kundak, vladika, fenjer. Svastiki, mut, bubanj. Pečak, penzija, o. Ama, Gosimiću, šta je ovo? Ama, ne znam. Ma, ne razumem. Znojio sam se, pola sata sam ovo zrešio i ništa. Pa, Gosimiću, što ti ne razumeš? Dobro, bre, ni ja ne razumem, a ni jednu reč ne razumem. To... Gosimiću, a da mi znači ovo nešto sam malo zavijeno reče. To možda vrlo važno, Gosimiću. Pa da, to sam baš i prvo ja mislio. A to bi moralo biti što god vrlo važno, jer kad bi bilo da, Gosimiću, tebe otpuštaju službe za ono što si udesio da se čovek zaduži kod uprave fondova, to ne bi moralo šifrom. Pa da bome, ne bi moralo šifrom, čak i kad bi vas penzionisali zbog onoga što stroji da se čovek zaduži kod uprave fondova na tuđe imanje, pa i vidite. Pa, jeste, Gosimiću, ne bi moralo ni to šifrom. Mora da je nešto važnije, Gosimiću. Da nije mobilizacija ili ko zna šta sve može da bude. Ma to, Gosimiću, ne možeš da budu drugačije, nego si ti nešto pokušao razrešiti. Ma da donesem šifre, pa da vidite vi sami što to znači. Čekaj, čekaj, Gosimiću, razrešio si onom donjem opštu. Ma jesam, jesam. A nisi probao gornju specijalnu? A ovo nisam, Bog je mi zabavio. Pa to će biti, Gosimiću, pa to, ajde, idemo, idemo, idemo. Pa eto, zato što mi je ta šerpenja bila u ruci. Pa dobro, što da je razbiješ? Ma ja sam ti kazala jedan put i svada. Neću ni reći više da čujem o tom gospodinu Viću. A ti, ti nećeš da me se okaneš. Sad sam se rešila. Čim mi progovoriš makar jednu reč o njemu, razbiću što god očepam. Jer drug će sa tobom na kraj ne mogu izaći. Pa ne govorim ja, ćerko, za tvoje zlo. Ma za šta god da mi govoriš? Neću da čujem, razumeš li? Ma čim mi ga pomeneš, razbiću što god očepam. Ma, budi Bog s nama, a bar da kaže da je rđav čovek. Eto, baš malo pre razgovaramo ja i otac, veli ima para čoveka i volite, kazao je otcu da te volite. E, jesi besnak, Đeri. Kazala sam ti, nije ti nisam kazala, pa me još i izaziva. A ba šta ti je danas? Gle, šta mi je danas? Šta mi je danas? Otvorili mi pismo, čitali ga možda celome svetu, pa me sad pita šta mi je danas. Pa dobro, ajde da razgovaramo ljudski i pametno o tome. O kome, o čemu? O Đoki. Čekaj, čekaj. Šta da govorimo? Pa tako da mi kažeš ko je, šta je, kakav je. Kakav je, da je, ja ga volim, pa to ti je. Pa znam, kćeri, ali ne ide to tako. Ide, boga mi. Od 19. do 20. godine nisam ni mislila o ljudi. Ostavila sam to vama. Od 19. do 20. mislila sam i rekla vam, nađite mi. Kad mi do 21. niste našli, ja sam rekla sebi, nađi ću, pa eto, našla sam. Ama kako to? Našla sam. I nije to valjda, kako da kažem? Jeste, jeste, svršeno je, ako si to htjela pitaš. Evo da ti pročitam ako ne veruješ šta sam upisala. Na to je onaj odgovor njega što ste ga vi otvorili i pročitali. A, ta je odgovor, to te se ne tiče, ni ostali u srezu. I to te se ne tiče. Ama šta me se tiče? Pa sačekaj, evo. Zato, ako me odista voliš, ti odmah kreni na put. Dođi ovamo i odsedi u hotel Evropi. Ali nemoj izlaziti nigde. U varoš, malo je mesto, pa bi odmah pao u oči. Sedi u sobi i javi mi ceduljom da si stigo. I ja ću tada izaći pred oci, pred majku, otvoreno. Ako pristanu, zvaću te da odmah svršimo stvar. A ako ne pristanu, ja ću doći tebi u hotel i pući će bruka kakva se nije desila od kako je sveta i veka. Tada već ni otac ni majka neće imati gde. Eto, dalje te se ne tiče. Pa se sad prema tome upraviti i ti, otac. Juju, kćeri, crna kćeri, šta sam doživjela? Obećavaš čovjeku da mi ideš u kafanu. Joj, Bože, kakva je ovo današnja mladež?
Pa onakva kakva je da uvek bila, mladež. Ju, pomeri se, dete, nikad to nije bilo. Nikad. Izmetnuo se svet, prevrnulo sve tumbe i promenilo se... Promenilo se samo mesto, ništa više. Ama kakvo mesto? E pa ovako, sad devojke zakazuju sastanke u kafani, a u tvoje vreme na tavanu. To nije istina, ajde istina, opet je to drugo. Stvarno je započeno. Pa po tome što je sramota da devojka izađe iz kuće, a tavan je u kući. E, to ti vredi. Ali ovo ja da doživim da moja čerka idu u kafanu s mladićem. Pa ti nemoj da doživiš, ne moram ja ići, može i on vamo doći ako pristajete. Ama kako ako pristajemo, niti znamo ko je, ni šta je, ni... Pa pitaj me pa ću ti reći. Pa dobro, ajde da te pitam ko je Đoka. Apotekarski pomoćnik. Apotekarski pomoćnik? Pa zato njegovo pismo miriše na promince. E, baš si pogodila. Svejedno na šta bilo tek miriše. Pa dobro, ćeri, jesi li razmislila ozbiljno? Šta je jedan apotekarski pomoćnik? Od čega ćete da živite? Tu nemoj ti da brinuš. Da ko će? Nećete se valjda hraniti promincama i oblačiti u fačle? To je naša briga, a vaša je da razmislite i što prije da kažete ocu. Da ne bude posle dockan kad već pukne bruka. Ne bih ja to njemu smela kazati. Pa ako ti nećeš, ja ću mu kazati. Jaj, nemoj ti, molim te. Naljuti ćeš ga pa još gore. Ja ću to njemu polako lepim iza leka. Nemoj ti, molim te, ljubite majka. Ma dobro, kako god hoćeš. Jerotije. Sluši, toče. Stvar je vrlo važna i ozbiljna i zaista ti zove. Mora da razgovaram s tobom, stvar je ozbiljna. Ma ima i država da razgovara sa mnom, a država je preča. Meni je sasvim svejedno, samo da se posle ne kajte kad pukne prka. Stvar je ozbiljna. Ova je stvar isto ozbiljna i te kako ozbiljna. Idi sad, zvaću te, idi. Boga mi, Jerotije, grešiš. Odi, Gosaviću. Jeste vi sami? Sam. Strogo poverljivo. Prema saznanju i tragu do sada uočenome, u tome se srezu sada nalazi izvesno sumnjivo lice. Pamti go se viću, sumnjivo lice. Koji je sobom nosi revolucionarne i antidinastičke spise i pisma, a Hajde to, molim te, još jedan put pročiti u Gosaviću. Koji je sobom nosi revolucionarne i antinatačke spise? Ma da i ja. Evo, zove sam ljudi. Ovdje. Koji je sobom nosi revolucionarne antidinastičke spise? Čitam dalje. Sa namerom da ih prenese preko granice. Aha, dede, dalje go se. Tačan opis ovog sumnjivog lica, nepoznat je vlasnik. Samo se zna to mlad čovjek. Aha, Gosaviću, ovo nije plava riba i svastiki mutom. To važno i ozbiljno što. Čim dođe Gosažika da dovedeš ovde sve oči na mišto na savjet? Da. A kako bi bilo, gospodine kapitane, da još sad pošaljem pobedenika Alisu, da malo procure kod vaš? Ne verujem, Gosaviću, da je to lice u varoši. Ono se krije negde u srezu. Al, pošalji ga. Neka procune i kaži mu da zaviri gdje god se može zaviri. Da. Ne brini, to me tlaka sa. Gosaviću, svi da dođu da vatamo su mi u lice. Jeste li sami, oče? Nisam sam. Pa kako, pa nema nikog? Ma nisam sam kad ti kažem zauzet sa mislima. Vrlo važne brige. Ja ne znam kakvu brigu ti imaš, oče, ali te molim da me saslušaš sad. Ne mogu, nemam kasa. Dobro, oče, meni je sasvim sve jedno, samo da se posle ne kajete. Dobro, ajde, pričaj, ali kratko i jasno. Slušajte. Ne slušam te, vidiš sama da nemam kada te slušam. Pa meni je sasvim sve jedno, samo da se posle ne kajete kad pukne bruka. Slušaj, sve što ti imaš ti reci svojoj majici. A ja ovaj, pa bre, vidiš i samo da njega voli kao briga.
Terasov za Gosanžiku, pa antidinastički spisi, pa svastikin but, pa buban, pečat, fenjer. Sve se to meša u mojoj glavi krčka. Ostavi me, ostavi me, molim te, još bolje. Sedi ti ovde, a ja ću tebi da ostavim. Pa ja ovo više neću otrpim. Počet ću da lupam sve po kući, pa im se mora dosaditi. Dobar dan, gospodice. Dobar dan, Josip. Ovaj, dođe malo čas jedan dečko, pa veli i te Josa Pandu. A ja mu velim, ja sam Josa Pandu. A on veli, evo ti ovo pismo. A ja velim, daj ovamo to pismo. A on veli, daš to gospodici u ruke. Posle ja velim... Dobro, Đoba, čulo sam te. Đoka, hvala ti, Joso! A on posle on veli... Ma dobro, čulo sam te, ajde idi sad. Ajde, ići ću da vama, ja ću da idem. Jao, slatko ime, Đoka. Bože, kako sam uzbuđena. Stigao sam, nalazim se u hotel Evropi, soba broj 4. I ne izlazim nigde dok mi ti ne javiš. Čak ni gazdi hotela, nisam hteo reći ime svoje, da ne bi stvar odao. Kao što vidiš, postupio sam u svemu kako si ti žela. Jao! Joj, Bože, šta je s ovim detektom? Anđo, Anđo! Idi odavde, pa zatvori vrata i pazi dobro da me niko ne... Pa ma šta je to danas? Ma ne pitaj šta je važno, pozvao sam svočinu nešto ovdje na sad. Pa našto ti onda kancelarija? Ma ne mogu tamo, što god progovoriš u kancelariji, čuje cela čaršija. Ajde, idi, evo ih, evo ih. Ovo vam je onako ne treba imati sad. Ajde. Ako, dobro si učinio. Dakle, šta sam, a da, Gosrmili sam je da pročitaš ovu depešu. Da vidim. Plava riba, kljuka na djecu. Oma ne to, Gosrmili sam je, ko ti to... Gosrmili će ovo trebalo... A da, da. Ovo čitaj, mili sam. Dobro. Strogo poverim. Čuli ste, gospodo, strogo poverljivo, Milisave, evo ti ovde pred svima kažem da ću ti noge prebiti, ako odavde zađeš pa počaš i sve istrpaš. A, gospodin kapetan. Nemoj ti meni, a, gospodin kapetan, jer si ti, brate, kadar za polic roke da istruđaš svaku državnu tajnu, razumeš? Razumem, gospodine, kako su sve ukazna lica, Milisave? Pa ja te činim uslugu, pa te zovem zajedno s ukaznim licima. Zašto? Zato što si već 30 godina činovnik. Ajde, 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 čitaj, čitaj. Prema saznanju i tragu do sada uočenom je, tome se Sezu sada nalazi izvesno sumnjivo lice koje sobom nosi revolucionarne i antidinastičke spise i pisma sa namerom da ih prese preko granice. Tačan opis ovog sumnjivog lica nepoznat je vlastima. Jedino se zna da je to mlad čovjek. Činite sve što je potrebno da se ovo lice u vašem srezu pronađe, spisi pismo od njega oduzmu i pod jakom stražom u Beograd provedi. Udvojite pogranične straže da bi mu se sprečio prelazak preko granice i ako vam zatreba pomoć, vratite se u moje ime susednim sreskim vlastima. Jeste li čuli, gospodo?
Vidjate li vi kako je ovo vrlo važna i ozbiljna stvar? U ovom času nas gleda i država i dinastija. Šta, na primjer, misliš ti, gospodin Živko? Ja ne mislim ništa. Aj sad, ovaj ništa mislim. Ma kako ne misliš ništa? Ma uvatila me promaja. A mene kad uvati promaja, ne umem ništa da mislim. A tebe često uvata ta promaja, gospodin Živko. Pa jeste. Ja mislim, gospodin Elisave, da se prvo napiše jedan raspis. To ti znaš. Pa onda, gospodin Žiko, da se pošalju panduri kamljenice u sres. Nek se pošalju. Ma treba da se pošalju, zarađuju dobru paru na švercu. Pa je red da se i oni oduže državi. Treba. Mi moramo, gospode, da podelimo posao među sobom. Ti ćeš, gospodin Milisav, da pripisuješ raspis. Ti ćeš, gospodin Viću, na sebe Varoš da primiš. Ti ćeš, gospodin Žiko, recimo da... Spavaš. Jasno. Ali ko će u srez? Nema ko da ide u srez. Nema. Malo je glasno, kapetanica da ide u srez. Šta reće, gospođo? Pa mogla bi gospođa kapetanica da ide u srez. Sad pogledaj. Pa kako da ide gospođa kapetanica u srez po zvaničnoj dužnosti? Pa nje se najviše boje predsjednici opština. Ono da je ona stroga, to priznaje. Al' što ne ide, nego kad bi ti mogao, gospodin Žiko, malo da se razdrenaš. Pa ja bi mogao, samo... Samo bi zaspao u prvoj opštini i ko zna kad bi se probudio. Jeste. Zvati, gospodin Žiko. Šta je, gospodin Žiko? Aleksa. Gle, ja nemam vizit karte Aleksa. Pa, znate kako. Bio žandar u Beogradu pred ministarskim radom. Čekaj, divi. Aleksa Žunić, sreski špijun. Pa je on lud? Ma da se javno kaže da je špijun? On kaže, bre, ništa živo da dozna. A sad mu svi govore jedan protiv drugog. A, Gusamicu, što misliš, to si bre ovako brzo vratio? Ma on je procunjao kroz varoš. Mora da je naišao na kakav trak, čim se ovako brzo vratio. Pa što čekaš, što se uvajdi ga nekuđeno? Hajde bre! Evo, to sam ja, Aleksa. Šta je? Ko je? Lice? Onaj što ga tražimo. Ama su njivo lice. Onaj što ga tražimo. Onaj što ga tražimo, onaj što ga tražimo. Pa zar ti, majku, u ovako bitni momenti imaš ništa drugo da kažeš sve onaj što ga tražimo? Pa eto to što ima drugo da kažem. Kad je stigao? Jutro se stigao u kafani Evropi. Dakle, jutros, gospodo, čekaj, bre, ti odgovori meni po redu, dakle, prvo i prvo. Šta sam ono teo biše viću da prvo? Kad je svigo, ništa još. Kad je? Mako si viće vrepe, tu sam to već. A da, Miliseve, pročitaj ovde pešu. Prima se znanju i tragu, do sada... Preskoči to, evo, da. Tačan opis ovog sumnjivog lica nepoznat je vlasti. Jedino se zna da je to mlad čovjek. Čekaj. Jel mu znaš lični opis? Ne. Ono nije ni potrebno, onako je lični opis, nepoznat vlast. Pa je on mlad? Pa jeste mlad je. Mlad je, znaš sigurno da je mlad? Pa jeste mlad je. Dobro, ajde. Ajde bre, pripitajte ga vi što ono, ja već ne umem da se setim. Po čemu si ti posumnio? Da bome, po čemu si posumnio? Jesi li razgovarao sa njim? Da bome, jesi li razgovarao s njim? Evo, ako hoćete, sve po redu da vam kažem. Pa tako treba, brate, sve po redu da nam ispričaš. Probudim se ja jutros rano, pa ne znam koliko je bilo sati, ali bit će da je bilo 5, 5:15, 5:30, a više 6 nije bilo. Probudim se tako i osetim kao da mi ne valja stomak. Osetim se da sam pre neki dan jeo panajc sa ovčetinom, pa sam mislio da uzmem staru komovicu sa kičicom. Čekaj bre, onaj će bre da pobegne dok ti to sve ispriča. Govori bre te brže malo. Ama kraće. Ama sami sli da si na saslušanju. Pa bom
me, bre, govori ko da si na slušanju. Zovem se Aleksa Žunić, pozajmio sam sredstva špijuna. Imam 40 godina, nisam osuđen, niti osuđivan. E, jes ovaj lud za ceo sredstvo. Čekaj. Počni lepo odande kad sam te ja poslao u Valš da procunjaš. Da bome, bre, odatle. E, ako je odatle, onda je lako. Pođi mi ja po naredbi gostioničinoj da obiđem sve gostionice u Varoši. Pa čekaj bre majko, pa vajde samo jednu u celoj Varoši. Ama ne prekidaj ga po Srviću. Ono jeste, odnosno je broj. Odem ja u njupu i pitam ja gazdu ima li ova dva, tri dana da je neko došao. Gazda kaže ima dve, tri nedelje kako mu niko nije prekoračio prag. Pa ja iskreno, kaže ne znam ni kog bi đavo ovde putnici ni tražio. Jeste. Da bom, ja ono baš odlazim, spremam se, kad ono gazda se priseti, veli... Od jutra si stigao jedan. Od jutra? Gazda kaže kad ga je pitao za ime, nije htao da mu kaže. Aha, upamti Gosavić, nije teo da kaže ime. To je vrlo sumnjivo. On je. Hteo sam ja da upadem ku njega. Nego nisam htio da upadnem u oči, nego sam samo došao do vrata, prislonio, uvo i slušam... Mrda! I evo brže bolje mene da vam javim. Gospodo, on je! Ma ko bi drugi mogao biti, bre? Jutro stigao, mlad je, neće da kaže ime. Sakrio si u sobu. Ma i mrda, Milisave, mrda! Hvala ga presuvati se. Ma to je ono, Milisave, što ga još nismo ni uvatili. Ma može nam čak još i umaći, bre. Pa može, kad ovaj zapio, pa je priča kako ga din za noću. Kako je Ospanacov četino? Hajde, govorite šta ćemo. Takvi ljudi će da se brane, on će sigurno da puca. Ma hoće, bre. Milisav, ti si bio podnarednik u vojsci. Ajde, napravi nam plan, pokaži se vremena. Ajde. Koja je soba? Soba broj 4. Vidite, gospodo, ja mislim ovako. Da Gosim Bića sa Ristom Pandurom primi na sebe levo krila i da krene kraj Milićevog sokačeta pored Miletine bašte i da izbije s one strane. Ja ću sa Josom Pandurom da primim na sebe desno krivo. Proći ću kraj jeftinog bunara, kraj Miletovog sokačeta. Izbit ću s one strane. Vi ćete, gosir kapetane, biti centar. Ko centar? Vi. Pa u mene da gađu na jadu! Ama ne, vi ćete držati srednjica. Thank you.
Dosov, ima li još koji da čeka? Ima. Kolicina su? Ima negde 5-6. Uhala bre, naviko se ovaj sve da se obesi vlasti u vrat, pa to ti je. Ušće. Mora da je bilo ovogodišnje vino. Zašto ovogodišnje? Pa eto, već si drugu testiju vode ispio od jutros. Ma, dobro je vino bilo, nego mnogo. Dobar dan, gospođo Milisave. Dobar dan, gospođo Milisave. Šta je? Došao sam, gospođo. Pa vidim da si došao. Ajde, kazuj šta hoćeš. Došao sam za pravdu. Za pravdu? Ko da sam ja pekar pa da pečem pravdu? Pa ja velim zakon. Ostavi ti zakon, Milis. Zakon je zakon. A ti si ti. Jel ti što rod zakon? Možda kum, strice, ujak? Ajde, vidim, zašto si došao? Evo šta je, gospodine. Jo, neki Josip iz Trbušnice. Znam Josip. Uračio tako kod mene u dućan. U nas tako Josip opet nije pred vratima. Slušaj, prijatelji, izađi napolje na bunade, ali uvasi u krpu, pa posle dođi do kada ih mane saslušaju. Ali Josip iz Trbušnice. Oću, gospodin Živko. Dobar dan, gospod. Jel nije tu gosavica? Nije. A da bome da nije kad uvrtio sebi u glavu da nađeš saučesnici. Šta će mu saučesnici da ga pita čovjek? Traže se lice i traže se spis. Gospod Žukov, ali ima neka važna posla ovaj gazda Miladin kod tako? Ne. Može i da prečaka. Sađi ti, gospod Miladine, napolje, pa kad odi, gospod kapetan, dođi da te na te nane sasluša. Oću, gospodin Žiko. Gospod Žiko, ne zaboravi da kažeš, gospod Vići, da počne bez mene i da nađe dva građanina svedoka. Jer stvar je krivična, pa se mora sa dva građanina svedoka istuđiti. I neka ne čeka mene, ja mora da šaljem depešu. I hvala se, prepo, kapetan. Pa te gde si ga vidio jutros? Kad jutros? Kad smo napali jednom. Hej, Jelina, pričaš mi, kako je bilo? Kako je bilo? Pa dava mu ja napravi najbolje vino. Što ljudi kažu i sam bi mi Bizmark čestitao. Kad se mi izvede kako je naređeno. Eto, sam gospodin kapetan nije ni došao na lice mesta. Kobajagi zagovorio se usput. A jeste li svježi dan put upali u sobu? Pa ne, prvo je trebao gosin kapetan, ali on nije ni došao. Ovaj, gospodin Žiko, otišao je gospodin kapetan. Znam da otišao, pa šta? I taj Josip iz Trbušnice. Uvraća tako žesi kod mene u dućan. Uhala si ti naučiti čovjek. Vidiš da se dva činovnika ovde razgovaraju, a on njegovog Josipa iz Trbušnice. Pa ja... Šta pa ti? Čekaj, brate! Gde si čekao do sad, čekaj još koji dan. Neće Trbušnica da se raseli za dan, dva, niti će Josip da se otopi. Čekaj, gde si čekao do sad, čekaj još koji dan. Josip! Dovedi zapse i ga za spasu da bude drugi građanin. Evo ga Vića. Jao, bogati gospodine Žiko, da mi ustupiš tvoje mjesto. Oću. Pa ne si mu stavit za osam. Eto ga taj građanin je za pse. Gospodine Žiko, ništa je. Nisam uradio. Znam, de, verujem ja te. A ono što si proturao nekoliko lažnih dinara, to je onako više šale radi. Znaš, gospodine Žiko, u brzini. Znam, u brzini ga primiš, u brzini ga i daš. Jeste. Pa nemo što su noci našli lažni. Pa nabralo se od dana na dan. Dođe mušterija, traži oko vina. Ti njemu oko rođe od vina, od tebi rođe od vina. Pa ja se, gospodine Žiko. Ništa. Za ovaj put će te proći.
Dođi preko sutra, novo vino ću otvoriti. Ajmo sad koga se viće. Jel vi znate zašto se ovdje? Ne znam, gospodin Pić. Imam da saslušam jednog vrlo važnog vojničkog krivca, pa tu po zakonu, tu treba da ne pagam. Izvolite. Polako. Gde si napisao zagon? Ja sam. A ovo je ovde? Nisam zapisao. Slušajte vi bre. Da ne pričate po varoši što ovde čujete i vidite. Jer je ovo državna tajna. Jednu reč da lanete. Isprebijat ću vas kao mačke u državu. Evo jasno? Ma jo, kako molim. Upamtite samo što vam treba. Ja sam, zovete sam. Iđi bliže. Molim lepo. Kako ti je ime i prezime? Đorđe Ristić. Odakle si rodom? Iz Pančeva. Pančeva. Šta si po zanimanju? Apotekarski pomoćnik. Piši gospodine ministre. Dobro, apotekarski. A koliko ti godina? 26. Jesi bio koji put? Nisam. Čekaj mene, prekidaj! Jesi bio koji put u sudjelovanju, znaš šta? Nisi. Nisi. A možeš ti meni kazati da li znaš da daš to što hapšam? Ne znam. Ne znaš. Ajde ti mi lepo kaži kojim si poslom došao u Sremsku Varoš. Ne mogu. To? To je tajna. Tajna? Aha, tu smo tajna! Piši gospodine Milisave. Upitan zašto je došao u ovu Sremsku Varoš. Izjavljuje da je došao po izvesnim tajnim planovima, o kojoj vlasti ne smeju znati. Nisam tako kazao. No, ja pa se kazao. Da, evo kazao. Da, ako je kazao. E, to vidiš. Molim vas, ja sam kazao da je to moja tajna. Pa tvoja? Da bome da je tvoja. A sad kad smo te uvatili, sad je naša. Piši ti, gospodine Milisare, samo kako sam ti kazao. Dobar dan, Goja. Dobar dan. Sve je ti povaka. Jel to taj Gosomić? Jeste. A to si ti, golube moj. Pa izabro si ovuda kroz moj srez, a? Mali si ti, sinko, da meni promakneš. Još veći od tebe, pa sa mnom na kraj nisi izlazio. Si počeo, Gosomić? Jesam. Kazo ime, prezime, godine. Jeste. Šta će ovi ovdje? Građani, gospodin. Ja znam da su oni građani, nego šta će ovdje, Gosomić? Pa mora, prisutnici sami ste, tako rekao. Sami ste vi naredili. A, da, Gosomićo, ti rekao ovim prisutnicima da drži jezik za zub. Rekao sam. Slušajte vas dvojica. Nemoj đavo da vas izjede da čujem da ste ovu državnu tajnu krčmi i povaraš. Razumete li? Razumem. A to si ti, golube moj, priznaj li? Priznaj! Ne priznam ja ništa! Ama kako ne priznaješ? Priznaj nego šta? Aj, ako ne priznaje, opet će da priznaje, sam ja već telegrafisao ministru da priznaje. Pa da. Ama, gospodine kapitane, ja nisam zlikovac, ja nisam ni za šta kriv. Dobro, si ga pitao šta je pozanime. Apoteka si pomoćni. Apotekarski pomoćnik? Pa tako on kaže sad. Ja sam apotekarski pomoćnik. Ma, Gosomiću, može on da kaže da je pevac u crkvi Svetog Marka, ali tu smo mi, Gosomiću, da cenimo njegov iskaz. Pa što, gospodin kapitane, može i to. Pa da. Pa i ono što kažeš ti, Gosomiću, može i to. Gosomiću, šta je ovo? Pa spisim, znači, kod njega. A, daj mi ovo. A šta je ovo? To su moje karte, uzeli su mi ih iz džepa. Da bome da su tvoje. Al to je ono, ovo te kolje, moj brajko. Si pregledao, Gosomiću? Nisam. Ajde, Gosomiću, to prvo da skaši. Evo. Ovo je neki račun, mislim. Ma čitaj ti samo, Gosomiću. Veš dat, baba Sari na pranju. Eto vidi. Aha. Čitaj dalje, Gosomiću, ti znaš da ti revolucionari imaju tako neke šifre. Pa jedno pišu, a drugo znači.
Ajde, čitaj samo ti to sve. 12 marama za nos. 12 marama za nos. Kobajagi, ajde ti kaži nama šta si mislio po time 12 marama za nos. To što piše. Ajde, ajde, obrati ti pažnju, bo sam živo. 6 košulja, 3 peškira, 4 paragaća. 6 košulja, 3 peškira, 4 paragaća. Bosanžiko, zar mu to ne dođe ko neki raspored vojnih jedinica? 2 jetrke. 2 jetrke, i to mi ko nešto sumnjivo. Ajde, kaži ti nama, šta si mislio po time 2 jetrke? To što piše. Dobro si, ja sam pokušao lepim da te privlačim. Al kad nećeš, kajaćeš se, al će biti dockan. Ima li šta još, Bosanžiko? Ovo je gotovo. Sad da ima jedan noc. Ali ima šta u njemu? Evo ovako. Prva strana prazna, samo jedan datum napisi. Na drugoj strani neka pesma. Pesma? Oružje, krv, revolucija, sloboda. Ma to čitaj, Bosanžiko. Svaki dušo moja nosi ljubav razno, al mene je bez tebe uvek srce prazno. Cvrci! Dobro, ono ko izlira, a? Ima li tu što opasnije, Bosanžiko? Ima. Ja te volim, dušo, žarom srca svoga, ti si meni zvezda srca mlađenog. Svirajte mi tamburaš jedan, dva, jel tako, Bosanžiko? Pa, liči pomalo. Ima li još nešto, Bosanžiko? Ima jedan zapis. Šta je njema? Protivu zatvora. O, kako reće protivu zatvora? Protivu zatvora. Tu još možda bude nešto, Bosanžiko, naslov je sasvim političan. Protivu zatvora. Ajde da ga čujemo baš šta kaže protivu zatvora. U jednu čašu vruće vode metni jednu kašiku gorke soli, ispi i šeti malo zatvora. A dobro, dobro, Bosanžiko, to je ono zbog stomaka. Najpodesnije sredstvo ricinus, koje se može uzeti u spilo... To ti, Bosanžiko, da prepišeš, ti patiš od tih stvari. Da. Ali ima nešto još, Bosanžiko? Nema u ovom notisu ništa više. Ali zato ima jedan notis. To ne dozvoljavam! Prijezam! Što vamo? Joso, kaj imaš neko tamo? Aleks. Vodi ga. Aleks. Drž te ovog. Aha, tu smo! Nagazili smo te na žulju, pipnuli smo te tamo gde je bolje. Ajde, ne slušaj kako se viče, nego ti čitaj to. Dušo moja. Opet dušo moja, ma ti si bre neka šušuliga. Molim, ja ne dozvoljavam da me vređate. Da te ne vređam, ja ne znam. Šta mi nakaziva? A što ti vređaš državu, to ništa. Čitaj, Bosanžiko. Da bi ti bilo sve jasno, moram ti izneti celu situaciju ovamo kod nas. Situaciju? Aaaa, Bosanžiko, napokon nešto ne reći. Konačno. Hajde da čujemo tu situaciju. Moj otac, iako je sveski kapetan, starovremenski je čovek, ili ako hoćeš iskreno da ti kažem, glup i ograničen. On je pre bio poštar, pa je tamo nešto zabrljao, te su ga najurili iz službe, pa je docnije peš u policiju. Bosanžiko, ko piše to? Piše ga vaša ćerka, gospodine. Ne može to da bude, Bosanžiko, moja ćerka ne može da bude tako pisa. Evo vidite, potpisa kome verujete. Evo ovde, jasno. Marica. A, Bosanžiko, šta ti misliš, na koga se odnosi ovo pismo? Pa na vas izgleda. Ja bi rekao, odmah sam prepoznao sebe. A, vas dvojice, ne slušajte sve. Ovo se pismo, Bosanžiko, neće čitati. A mora, gospodine, mora. A neće se čitati, gde piše da se moraju čitati pisma koja piše majke. Ovo je dokument nađen u džepu od okrivljenog. A ovo je istraga. Pošto ja vodim istragu, hoću lepo da sadržim zakon. Blago zakon ako se i viča privati za njega. Zoga se pisma vidi, gospodine kapitene,
da vaša ćerka voli nekog. Pa kad je tako, nek pukne buka. Je to tebe boli? A to je moja, sa šta mene boli. Ja samo tražim čita pismo ili potpuno stisnu. Jok, ovde se neće čitati. Čitat ćemo ga ja i ti posle kad ostanemo sami. Onda, gospodine kapetane, ja odu. Kuda? Napuštam dužnost. Čekaj. Žiko, a šta ti misliš, mora da se čita pismo? Pa, mora. Bolje moj da ga čitate da. Čutu. Ili sve veli. Ti misliš da mora da se čita pismo? Pa i ja mislim da se da. Mora. Dobro, ajde, Gosanviću, sedi tu, nastavi posao. A pismo čitaj ti, Gosan Žiko, da ga baš i ne uživa, Gosanviću. Ili iz početka? Ma kako iz početka što smo čuli smo, ajde nastavila. Odoci je, prašu u policiju. Odatle, da bomiš. Pa oni majka navalili da pođem za jednog sreskog pisara. Jednog pretposlednjeg klipa na koji liči na Petla. A oni liči Nitkovi lopov, prvoklasni. Te ceo stres pišti od njega. Ma molim, ja to ne dozvoljam se, ba, daj tamo! Vidiš li, sinko, goli našta izađe s tobom? Ovo je sramota i da jedna gospodića, čerka našeg starešine... Izgrditi tog istog starešina. Ma to je drugo. Zašto drugo? Ma ovo je vaša familijna stvar. A ovo je bre uvreda u zvaničnoj dužnosti. Znate šta? Ću podneti tužbu za nanetu ljubrezu, tačka. Sasvim, Gosaviću, podnesi je meni. Znam ja kome sam ja podneti. Uđe! Šoleć, ako si muž, ako si otak, ako si vlas, ti pomaš! Šta je to? Porazbija ti čerka sve po kući! Le, razbožnika, zar malo što nas ima ako će rekao nego sad još u kuću razbija? Gde je ona? Evo me, oče, šta ste me zvali? Nešto bitno? Pa? Čao, da se našto! Šta je ovo? Džoka miriše na promis. Ama ona je Džoka! Pa jeste, majka, to je on! Ja sam ti rekla će doći i eto, došao je. Ja sam išla u kafanu i tražao sam ga. Ko je išao? Pa ja. Pa što si išla u kafanu kad nisi predodređena da ga vataš? Pa, to išla sam. I čula sam da je uhapšen. Dobro, ajde, čula si sad si ga i videla, ajde sad pa da mi nastavimo svoj posao. E, neću, ja ću ga ovde pred celim svetom čvrsto zagrliti da me ne možete odvojiti od njega. Ja protestujem! Čekaj bre da ja prvo, šta si zaurlo, čekaj da ja pročistim. Molim da se zapišu u protokol istrage da se privatna lica ljube i grle pred očima vlasti. Cvico, čekaj bre da ja prečistim račune. Ja protestujem ničnog morala. Izvolite sami vršiti istragu bez mene. Ja odo! Ja jesam, upravo je čovjek. To je uvreda u zvaničnoj duži. A šta ste si vi tu skupili kod ovo mrežer? Napojte! Thank you.